kaže, ko te farma, ko te maže, vrati sve. Tesna koža, koža tesna, masa je sve više besna, si bi hteli ako može, izvan sebe, izvan kože. O Bože, Bože, tako iz tesne kože, tako do svoje duše, da stežu nas i guše. O Bože, glava ko zvona zvoni, šavovi pucanju skloni, pucaju ko baloni. A možda jesmo debili, ali nam ovakav tutor ne treba. I? Dokle ćemo ovo da trpimo? Dok baba ne dođe iz bolnice. Pa nek dolazi već jednom! Inače će nam tetka svima doći glave. Sačuvaj, Bože. Šta je bilo? Muž ti je debido s pošandrca. To već znam 30 godina. Šta ima drugo novo? Novo je to što sad stoji u gaćama pred ogledalom i priča sam sa sobom. Nije to ništa. Opasno bi bilo da stoji pred ogledalom bez gaća i da ćuti. On se mnogo promenio od kad su mu rekli za onu nagradu. Kafa. Sače te, sače! Kipi. Drugarice i drugovi. Ma kakvi te dojete? Dragi kolege i koleginice, dozvolite da u ovom značajnom danu za naš kolektiv i neizmjerno srećnom trenutku za mene lično izrazi svoju zahvalnost na priznanju koji ste mi dodelili. Primajući ovu nagradu svečano vam obećavam da ću i u nastavku svoje karijere davati svoj nesebični doprinos razvoju našeg preduzeća. Šta se, bre, iskašljavaš? Svoj nesebični doprinos razvoju našeg preduzeća. Ne valja! Ne kaže se razvoju preduzeća. Nego kako se kaže? Ne znam, ali razvoju se ne kaže, to sigurno znam. Jo, opet pokipila. Pa lakice. 36 godina svako jutro mi počinje sa pokipelom kafom. Pa nije ni čudo što sam ovakav. Napredak. Šta? Napredak preduzeća. Svoj nesebični doprinos napretku našeg preduzeća kao što sam to činio i u protekli 35 godina. E, dobro je, samo ne valja. Šta sad ne valja? Jao, pa sav si se ukrutio. A gde sam se ukrutio? Gde ne treba. Aj, malo pusti se, šta ti je? Ko da si oklagio proguta? Ovako, ko da sam šlogiran, jel? Da vam posla. Da me vidi ovako odrombolje, no pa ću dobiti unapređenje kad majmonu dupe zaraste.
Ja da sam na tvom mestu, ja ne bi ni održala taj govor. Ma nemoj. A zašto? Da ne ispadneš di bi dus blesav. Ja blesav? Da, bre, tu čarapu, šta me zajebalo s tom čarapu? Daće ti neku diplomicu, neki bedni ručni sat, a ti im držiš govor ko da te postavljaju za generalnog direktora. A šta da im kažem, da ih oteram pizdo materinu, jel? Hvala, tako im reci. Ma nemaš ti pojma. Taj govor nije za diplomu i sat, nego kad dobijem unapređenje. Kako unapređenje? Pa moje unapređenje, Persida. Pa majku mu valjda sam zaslužio za 35 godina rada da dobijem unapređenje. Ne fantaziraj, bre, tebi da daj unapređenje. 35 godina si mlađi referent, a sada te unaprede u nešto drugo. A što da me ne unaprede? Kao Bože, nisam zaslužio. I Kurta i Murta su napređeni. Samo sam ja ostao tamo gdje sam počeo. Sudbina? E, nije sudbina, nego Šojić. Ha, isti đavo. Ali ja osjećam, evo ovdje osjećam, da je došao moj trenutak. No šta preturaš tu, Kojandra? Pa gdje je moje svečano delo? Kusva li veno? Sladio. Kako je, lepo usklađeno. Jel, da li raskopčam ovi dugmiti ovdje, malo stišću, a? E, pa to ne, nikako. Što? Pa to vam daje dostojanstven izraz. Direktorski. Onda nek stišće. Ali je lepo slađo. Tanja Dušo, pokaži Gozan Šojiću naš izbor kravata. Izvolite. Kako je usklađeno. E, hvala, sreća. Evo, ja mislim da bi nešto od ovoga odgovaralo. Samo je važno, Anđele, da bude potrefljena usklađeno sa dezenom. Samo to. Evo, ova vam je lepa i moderna. Nije, Anđele, nije. Ja sam čovjek s određeni položaj, a to bi izgledao kao neki fićfirić. Volite diskretnije? To. To. Onda ova. E, to. Da imam, a kao da je nemam. E, vidiš, to je usklađeno s dušom. Vidiš, to je usklađeno. E. Biće sve dobro. Ma da, ma bit će savršeno kad vam kažem. Ova mi se sviđa. Dobro, onda sutra u pet. Da, doviđenja. Kako je lepo, slađo. Uvek ste znali da odaberete nešto lepo. Ne, od mali nogu slađe ja sam imao osjećaj za lepo. Od mali nogu slađe. A znate što ja najviše volim kod vas? To što kad odaberete nešto, ne pitate koliko košta. Slađe, ja se nikad nisam opterećavao sa pare. Ne, samo da je lepo slađe. Pa tako i treba. Hoćete na karticu ili ček? Da li da je otegnem, slađo, ili da nategnem ovako, a? Pa može kako god hoćete. Vama sve lepo stoji. E, možete i keš. Šta keš? Pa kako hoćete da platite? Šta da platite? Za odelo i kravatu. Bože, slađo, pa na profakturu. Vama da pišem profakturu. Pa ne meni, slađo. Jesi, ćurk. Na preduzeće. Za vaše odelo i kravatu da pišem profakturu vašem preduzeću? Pa ne ulepšavam se, je slađo, za svoj rođendan, nego za preduzeće tog. Znala sam da je neka godišnjica, ali baš... Sve za preduzeće. Šta će poslovni partneri od preduzeća da misle o to preduzeće ako preduzeće tog rukovodilac i rukovodeći organ ne bude sređen i uređen? Razumem. Neću ja da budem lep iz lični razlozi. Slađo, ja hoću da budem lep samo za preduzeće. A hoćete onda da uzmete još neku košulju? Može. Štrokavu košulju na sve trpezarije. Petra! 100% ga je ona negde smandrljala. Petra! Petra! Molim! Ne derite se vas dvoje, decu ćete da probudite! Odgri se, Petraško majmun! Došlo mi je da se pentram i pentram se! U
Ujutro, Pantiću, jutarnja gimnastika. Ti, Uljezu, gledaj svoja posla. Upravo ste. Moj šef kaže da najbolje kad dan počne jutarnjom gimnastikom ili dobrim raspoloženjem. Ido, gde si? Tetka, gde je moje svečano odelo? Crni, Mito, šta radiš gore? Pitam gde mi je odelo. Tvoje odelo? Ne, tetka. Sidino svečano odelo. Na svojoj kući vodi malo više računa o stvarima, znalo bi se gde šta stoji. Ovako sve ja moram da dovodim u red. Dobro, tetka, dobro, samo kaži gde je. Ili, gde si ga ti sklonio kad si ga skinuo? Skinuo sam ga, tetka, kad sam se vratio sa pogreba u Ika Dobrivoju prošle godine u februaru. Bože, sakloni. Pa zaš toliko već ima kako je Dobrivo je umro? Ima, tetka, ima. Kako je danas umro? Ne znam, tetka, nisam stigao da pogledam čitulju. Šta će ti onda svečano delo? Smiri se, pomirat ću se. Ima proslavu, tetka! A, zato je on tako uzbuđen. Ja, vidi kako drhti. Sad je prebledao. Ajde, uzmi malo slatka, ajde. Uzmi. Neću slatko, tetka. Hoću. Odelo. I kažeš da ga nisi nosio od prošlog februara? Nisam. Znam šta se desilo. Šta? No, uce si, prekuvala si slatko i nisi dovoljno sitno isekla. Tetka, šta se desilo s odelom? Pujeli ga moljci. Celo odelo? Što tu ta gamac kad navari, što ne zna da stane. Da su pojeli odelo, ostavili bi bar dugmat. Kako dugmat? Od odela, tetka. A, pa dugmat su 100% prodali. Moljci prodali dugmat. Ja ne znam sad ko je prodao, ali da, dugmati nemam. Ja. Ja. Gde je moj pribor za nokte? Miro, čedo, tatino. Znaš ti gde je moje svečano odelo? Pitaj svog dičnog sina. Koga, Branka ili Saša? Onog što svako jutro dolazi u tri, čangrlja po sobi i kida mi živce! Saša! Saša! To je to! U, gospode, bože, pel vas od jutro s furije ganjaju! Samo jedna, podstanarska! Šta je bilo šećeru? Ajde, ovaj ludak mi prosu i izgazio sabe. Nisam ja ni prosu ni izgazio. Nego ste mi vi polomili rebra sa tom korpetinom. Tužit ćemo vas za telesnu povredu. I tražiti materijalnu i moralnu nadoknadu. Izvinite, a koje ste to rebro pogledali? Ovo ovde. Da ja znam koje ću da vam lomim ako još jedan put pipnete moju malu. Kome ćeš ti, spijuncino, rebra da polomiš, a? Ljubi, tetka svog junaka. Je li si dono tetki novina? Saša! Saša, sine! Tako ga nikad nećeš probuditi. Nego? Ovako, tako. Jao, Mito, zlotvore, pa zapamtit ću ti ovo. Pa nisam ja, majke mi. To je znači što s ove raspuštenice? Bolje da sam raspuštenica sa alimentacijom, nego besposličar i badavadžija koga izdržavaju roditelji. Pa mužu nisi smjela da pisneš, pa si meni našla da popoješ. Ti! Moj muž je bio bar neko i nešto, a ti ćeš da ostaneš večiti student na grbači ovog jadnog i oronulog čoveka. Pogledaj šta si napravio od rođenog oca, ruinu! A zbog tebe mu je pritisak otišao na 200 i proradilo kamnju u buvrzima. U žuči! Još gore! A zbog tebe je očelavio i presu mu se ruke! A uskoro ću da se šlogiram ako ne prestanete da kerčete jedno na drugo. A prvo je počeo. A ti? Što si noća spalio svetlo? Dosta! Hoćete i današnji dan da mi upropastite. Jao, Mito, pa nisam znao, izvini, srećan ti je rođendan, mi živiš 100 godina. Nije rođendan, Some. Primam diplomu. Bednik, ne zna ni kad mu je ocu rođendan. Kako diplomu? Ma nije važno. Kaži, gde mi je odelo? Koje odelo?
Pa ono moje lepo svečano. Čistu ispeglanu košulju, veš mašinu. Bila je sva flekava. Naočare su vam flekave. Njih bacite u veš mašinu, a ne košulju koju sam peglala celo jutro. Tetka ti bacila novu belu košulju u veš mašinu. Nema veze. Kako nema veze? Čista ispeglana košulja. Ne treba mi košulja. Kako ti ne treba? Na šta ćeš da obučeš svečano odelo? Na potkošulju? Nema ni odela. Kako nema? Tvoj sin ga zamenio. Gde ga zamenio? Na buvljaku. Teško meni, zašto ga zamenio? Za 4 boksa Malbora. 4 boksa? Kaže da je mogao da dobije i 5. Samo su mu rekli da je odelo prepotopsko. Jure, malo. A meni dao samo jedan boks. A oblago meni. Znači, ti si učestvovao u tome. Samo savetodavno. Sino, rodila si razbojnike, secike se i oce ubice. A bre, Dimitrije, samo kukaš! Na najvažniji dan u životu i karijeri, rodina, familije me miniraš, šta ne očekamo drugi? A šta ja da kažem? Inženjer astronomije! A radim kao noćni čuvar, bre, Mito. Imam 34 godine. Nemam ni kučeta, ni mačeta, nisam ni oženje, nemam ni dece, nemam ni porodice, nemam ništa. Spavam u krevetu svojeg brata ili sestre. I to kad se oni probude, znaš? Da. Branko Čedo, svi veliki mučenici su postali veliki ljudi. Jedi nešto, čir će ti proraditi. Radi on od kad sam se probudio. Jao, ljubite majka tako plemenitog. Odi. Dobro, dobro, samo me pustite da spavam. Ajde. Diži dupe, Slavljeniče. Hvala. Hvala, hvala. Hvala. Recesija. Ta opaka boljka hara i razjedam privređavanje. Amerika već određeno vreme kuburi s budžeti. Japanska se berza ljulja kao mala lađa na uzburkanom okeanu. Nemačka privreda posrće zbog ovo njihovo ujedinjenje. A boga mi, gospodje i gospodjo, ne cveta cveće ni u naše preduzeće. Dolazi vreme reorganizacije, transformacije i sistematizacije. Tako je! Tuti Pantiću. I zato mi ni u ovaj veliki svečani trenutak za naš kolektiv ne smemo da se opuštamo, nego da gledamo u budućnost. Da vatamo korak s reformu, s finansijski tokovi i prilivi. Da vatamo Evropu, da vatamo svet. Ja, na primjer, kao rukovodeći organ od ovo preduzeće, neprestano se hrabro vaćam s tendencije. Ako ja mogu da se vaćam, morat ćete i vi da se vaćate. Svaki od nas mora da si da svoj doprinos i žrtvu. Ja bih sad mogao da iznosim određene pravce u reformu i za razvoj od naše preduzeće, ali vidim da je Mile izneo prasiće iz Furune. A zna se da prasiće nisu ništa naročito kad se olade, pa reko da skratimo. Ali pre nego što se pozabavimo s prasićim, moramo da se pozabavimo s naši veterani. S oni koji su s ovo preduzeće od njegovog osnivanja i koji su nesebično vukli ovo preduzeće i dovukli ga dovde gdje je ono sad. Jedan spontan aplauz za naši veterani. Da mi kao kolektiv ne zaboravljamo na čoveka i na humane odnose i na naše veterane, dokazuju ovi vredni pokloni i ove diplome koje sam ja lično potpisao. Prvi koji će da dobije ovaj vredan poklon i ovu diplomu koju sam lično potpisao je najstariji mlađi referent Pantić Dimitrije. Dođi.
Slađi Pantiću. Čestitam. Evo poklon. Evo diploma. Ja se nadam, Šojiću, da neće još dugo biti mlađi referent. Nećeš, Pantiću, nećeš. Hvala. Hvala, kolege i koleginice. Dozvolite mi sad da vam se obratim sa nekoliko reči. Pantiće, gde sad nađe da držiš govore? Sad Brasić će da se olade. A ti što si govorio pola sata? Pantiće, hoćeš kao slavljenik da popaseš jednu disciplinsku, a? Ma pusti me da kažem par reči, vidiš da mi ljudi tapšu. Ne tapšu tebi, Pantiću, nego meni. Ma što ima tebi da tapšu kad ti nisi nagrađen? Pantiću, ja nisam nagrađen, ali mogu da postanem opasno ozlojeđen. Ako se smesta ne vratiš za stal i prestaneš da ladiš više ti prasići. Hvala kolezi Pantiću. Ovo su prave vesti, a ne ono! Tetki slavljeni! Nije vašo čuka, možemo 100-200 maraka se nadozvoditi. Čestitam, Dimitrije, ako je jedan mlađi referent zaslužio rusku čuku i diplomu, onda si to ti. A, to nije sve! Ajde, pričaj, tata, pričaj! Šojić me prvog prozvao, izljubio pred svima. I dok mi je davao sat i diplomu, ja ga onako šerevski pitam. Nadam se da neće još dugo biti mlađi referent. A šta on kaže? Šta kaže? A on kaže... Nećeš, Pantiću. Nećeš! Bože, a to znači? To znači, Persida, znači! I govorio sam ti da osjećam, evo ovde osjećam da mi se od danas život menja. Genije moj osjećajni, pa ljubi te tvoja sida tako osjećajnog. Joraj ti, šta još osjećam? Šta? Viši samostalne! Viši samostalni referent. Nego šta? Tata, a kolika će plata da ti bude za to, a? Pa bar 30% više. 30%? Oh, ti mazum, i to pa... Ti će budža da postaneš po stare dane, a? I šta ti, budža? Dakle, čestitam ti. Hvala. Srećna ti i dugovečna bila penzija. Ma nije penzija, tetka. Nego šta? Unapređenje, tetka, unapređenje! A, pa što se onda radujete? Dobro, uredujete. Što me gledaš, mali, što ti oko tako sja? Ako želiš provod, reći ću ti ja sam za. Hanjine šušte, leto je vruće, dobre curice, već su kod kući, mamini anđeli ton usan, da se odmrze novi dan. Kostu ću svoju da raspustim, jer hoću sasvim da se opustim, neka ove moje okice, kad svetle kao brave šlepkice. Kad me pazla uhvati, ja ne mogu zaspati, čemu vreme gubiti, počupaš se ljubiti. Moje vruće karine mirišu na manjine, uhvatimo lude tne, od života hoću sve. Kad me pazla uhvati, ja ne mogu zaspati, čemu vreme gubiti, počnimo se ljubiti. Moje vruće haljine mirišu na maline, uhvatimo lude sne, od života hoću sve! Poznajem te mali, nekoliko dana tek. A meni se čini da se znamo čitav vek.
Kako ti je to kad se zaljubim? Ja se otkršem, ja se izgubim, spakujem krpice, poludim skroz, kupujem kartu, sedem na voz. Pomalo pevam, pomalo pišem, za sve se lako inspirišem, spakuj ti kofere svoje, putujmo noćas nekud u dvoje. Kad me spazuju, pa ti ja ne mogu zaspati, čemu vreme gubiti, počnemo se ljubiti. Moje vruće haljine mirišu na maline, uhvatimo lude sne, od života hoću sve! Kad me bazon uhvatim, ja ne mogu zaspati, čemu vreme gubiti, počnemo se ljubiti. Moje vruće haljine mirišu na maline, uhvatimo lude sne, od života hoću sve! Nemoj biti neodlučan tip, upali auto, sedi u džip, otkači sasvim, pritisni gas i vozi počasni krug za nas. Ja kada radim, gospodin Trpković, ja radim. Evo znam Đole. Poznate po tome. A igram samo kad osetim dobar biznis. Onda mi srce ovoliko, kolub balon. A opasno sam duševan i kad osetim pare. Meni ovde je toplo polje, ovako, toplo, toplo. Pa se penje gore, a čim dođe ovde, vruć. Evo, osjećaš pare sad? Osjećam joj. A kako osjećate, gospodine Šojiću? Pa je, spram pare imam nekakav odnos ko majka prema svoje dete. Tako osjećam. Duševan sam. Pa kad si tako duševan prema parama, da porazgovaramo o poslu. Može, Đole. Ja ste govorio da gospodin Trpković ima. Hoćete, izvini, Đole, hoćete od butića ovo parče? A ne, hvala, neću. Ne. Od plečkice? Ne, hvala, neću. Što je, postitevi? Ne posti. Posti. Ne posti, čovek, molim te, nemoj ga daviti s tim mesom aman zaman. Bože, Đole, što si nervozan. Bože, Đole. Pa ćeš ti malo, Đole? Ma ostavi to mesište, služaj šta ti govorim. Pa Đole, mogu ja da jedem i da služaš šta govoriš? Ba, ne slušam, ja se ustam, Đole. Dakle, gospodin Trpković ima određenu količinu kupaćih gaća, šlaufa, suncobrana. Kantice i lopatice za pesak. Kantice i lopatice, da. Odlična kvaliteta. Hoće ti rebarca? Ne, hvala, neću. Hoćeš ti, Đole? Neće niko da ždere. Pritisak. Nije zbog pritiska. Pazite, roba je odlična kvaliteta. Italijanska obrada po metodi Svenstan. Kuku, Đole, da nije holesterol, crni Đole. Nisam gladan, nisam gladan! Molim te, ako hoćeš da razgovaramo o poslu, daj da razgovaramo. Gospodin Trpković, ja nemamo celu noć, to vam mogućnosti da se zamajavam. Vidiš, Đole, kako se ovaj uzbuđavaš lako. To je zato što si gladan, a ne znaš šta ti. A koje su boje te kantice i lopatice? Plave. Plave. Šteta. A šta sa tebi smeta plava boja? Pa nije u modi, Đole. A ti pratiš modne trendove? Pa redovno, Đole. Koliko? Pa 15 godina već od kad sam došao do ozdo. Koliko? 30.000. Pa nečuveno. 30.000 maraka? Nije 30.000 maraka. 30.000 dolar. U redu. U redu. Hoće pare unapred. Ne dolazi ovdje pre nego što potpišemo ugovor. Ugovor? U redu. Izvini, Đole. Mile, ne možemo gospodin Trpković i ja da obavimo jedan posao u tvojoj kancelariji? Samo izvolite, molim vas, lepo. Na ova vrata, gospodin Trpković. Spremi fakturu, Mile. U redu je. Dva, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. I 100. Evo i
Znači, sutra u 9 sati kod vas u kancelariji. Vi dođete i potpišemo. Tačno. Samo bih vas molio da i lopatice i kantice stavite u isti ugovor. Koje lopatice i kantice? Kako koje? One plave? Da. A to neću. Neću plave. Pa dogovorili smo se za svu robu, molim. Možda ste se dogovarali s moga Đoleta, s mene se niste dogovarali. Čekajte, molim vas, zašto sam ja onda vama dao 30.000 dolara? Za suncobrane i kopaće gaće. A šlaufi? I šlaufi. Hoćete nešto da nabodete dok pričate? A ne, hvala. Ja bih u WC, znate. A toalet vam je tamo. Hvala. Ali vam je ovaj neki nervozan. Mile, mile, dok li ću ja da kuburim s tebe? Što go si, Srećko? Pa šta je ovo, Mile? Pa nemate pojma šta su ovi vaši iz preduzeća sve pojeli. Pa nisu jeli nosorozi i žirafe, Mile, nego prasići. Mile, mnogo kuburim s tebe. Pa šta ćeš? Pa dobro, šta ćemo sa koficama i sa lopaticama? Imate kofice i lopatice? Da. Pa to je vrlo interesanta roba za mene. Pošto su, molim vas? Vrlo povoljno, odličan kvalitet. Koje su boje? Plave. E, jebi ga. Pa dobro, šta fali plavoj boji? Pa nisu u modi. Pa kažem je. Da je neka druga boja, uzeo bi jedno tri para da ponesem deci crkoše mi deca za koficama i lopaticama. Gospodin Đorđe, ja smo imali vrlo ozbiljne namere sa vama i vašim preduzećem. A vi se sa mnom cenkate zbog 7.000 lopatica i kofice. Ne nosi se, ni u modi. Koliko? Pa Vine, komšija. Al-Nasser. Ja bi rekao Bobina. Pa valjda ja znam šta fali mom automobilu. Možda vi znate šta fali vašem automobilu, ali ja znam šta fali vama. A šta to meni kao fali? Malo dobrosusedskog saosećanja. Ma nemojte. Pogledajte, komšija, kakvo divno jutro. Ptice pevaju, deca se smeju, vi unapređeni, ja zaljubljen. Jesi ti pio nešto ili si svako jutro tako blesan? Dozvolite. Idite, krestite ga. Bobina, komšija! Thank you.
Kaljenik počeo da nam zakažnjava. Lako je njemu, on se ljubi s direktorom. Pa mogu valjda i ja, posle 35 godina jedno jutro ide zakasnije. A šta je ovo, ha? Šta je ovo, Šoviću? Ugovor. Ovo nije ugovor za robu koju sam ja vama prodao. A nije. A gde je ugovor za robu koju sam ja vama prodao? Ovde. A šta je ovo? A to je ugovor za robu koju ja hoću vama da prodam. Koju robu? Gvožđe, piše. Koje gvožđe, pobogu čoveče? Fino obrađeno. Reorganizacija i sistematizacija. Je li vas zakačilo, kolega? Ubiću ga! Sedamnesti od jutra. Šta će meni vaše gvožđe? A šta će meni vaše gaće? Mi smo se sporazumeli za robu koju sam ja vama prodao. Uzeli ste... Ko sam Drpković? Trpković. Trpović. Nemojte ste znojeve ruke na stalno, ćete tu polituru potpuno da upropastiti. Mora upropastit ću ja tebe, barabo. Ko sam Drpković? Trpković. Trpković. Ja sam iznenađen s vašom nekontrolisanom uzbuđavanjem. Sedite lepo u fotelju, popijte si kaficu, hoće se dogovorimo sve, sedite. Svakoga nešto opterećava. Svakoga. Nekoga opterećava gvožđe. Nekoga opterećavaju gaćice. A vremena su teška. Kamate dave, krediti neplaćeni. A vi se uzbuđavate oko gvožđa. Ja vas potpuno razumem, gospodine Šojiću, ali vi mene morate da razumete. Šta ću da radim sa tolikim vašim gvožđem? A šta ja da radim s vaše gaće, Drpkoviću? Trpkoviću. Trpkoviću. Šta da radim s gaćama? Gdje meni ovde more? Ne možete unutra. Ti ćeš da mi zabraviš. Drži. Šta je ovo, Šoviću? Dobro došao, Pantiću. Dobro došao. Baš dobro što si došao. Evo baš sad razgovaram s gostom Trpković. Ono tvoje gvožđe. Ma kakvo gvožđe? Pa ono gvožđe. Obrađeno gvožđe. E, Gosan Trpković, ovo je Gosan Trpković, ovo je Pantić, najstariji službenik, mlađi referent, duša od čoveka. Duša od čoveka. Ostavi, pričaš, Ojići, šta znači ovo rešenje? Sasvim što da mi pitaš da ti objašnjavam za rešenje, sad, kada zaključujem posao stoleća. Ma ne interesu me tvoje mučke, hoću da znam zašto sam ja neraspoređen. Vrhunski stručnjak samo se uzbuđava. Uzbuđava se lako. Izađi, Pantiću, napolje. Ljuče mi, dakle, pričaš priče, daješ mi digom onda na sobo. Pantiću, izađi napolje. E, popite vi neko pićance, popite vi neko pićance. Ne, ja bi sad stvarno morao da krenem. Sad će air-condition, sad će air-condition. Izađi napolje, Pantiću. Ja sam pokušala da ga zadržim, ali on je... Ma sivonja, ćure. Čaknut. Idi, molim te, razladi malo, gosim da... Jao, i podvođenjem se baviš. Pantiću, šta izmišljavaš sad? Znaš ti dobro šta ja izmišljavam. Mogu samo da se sećam šta ti izmišljavaš, Pantiću. Jer to šta se mućka po tvoju glavu ne znaju ni doktori. Znam ja, Šojiću, a znaš i ti. Ne znaš ti, Pantiću. Jer da znaš, ne bi mešao podvođenje s lađenjem. Ma kako lađenje? Kako lađenje? Circondition. Hoćeš... Da mi, gospodin Trpković, umre od toplotni udar. Jel, pa si poslao ono vrti repkog da ma ga malo oladi, jel? E, Pantiću, nemam vremena da ovde da se toba zamlaćavam. Kaži šta hoćeš. Jesi li mi juče na proslavi? Hoćem bombone. Neću. A? Jesi li mi juče na proslavi? Sribi zlo bre. Pa neću! Hoću ono što mi pripada! Juče na proslavi. Ja te lepo, kod čoveka pitam. Hoću li ja još dugo da budem mlađi referent, a ti mi na to kažeš? Jel se sećaš šta si rekao? Ne sećam se. Pa nećeš, Pantiću, nećeš. Eto, to si rekao. Pa? Pa šta? Pa šta je onda ovo? Šta je? Šta me gledaš? Gledam te i mislim... Kad će da prestaneš da oblećeš po tu kancelariju ko papadaći? Govoriš jedno, radiš drugo.
A to ti izveni. Ne. Ja sam rekao da nećeš da budeš mlađi referent i nisi. Nego da budem neraspoređen. A to ti se ne sviđa? Ne sviđa mi se. Dobro. A jel ti se sviđa da budeš tehnološki višak? Ma nemoj, a to bi ti teo. Jel da me se kurtališeš kako god okreneš, a? Pa neće to ja. Nego? Sistematizacija, Pantiću. Pa si našao da sprovodiš sistematizaciju preko mojih leđa. Ani sistematizacija ti se ne sviđa. Ne sviđa mi se. Pa ni meni se ne sviđa da prodajem gvožđe i da ladim Trpkovića. Pa moram, jer je interes od preduzeća u pitanju. A od tog posla ti ćeš opet da strpaš ogromnu lovu u džep, a preduzeće će uvališ u još veće govno. Pantiću, nemoj da ometaš određene organe u vršenju dužnosti. A s ta govna možeš da popaseš i suspenziju. Pa. More, suspendovat ću ja tebe! A ti ćeš u ćorku! Ja u ćorku! Neposredni kontakt s kolektivom. Idi ti, Pantiću, pa dođi posle. Inače, mi radimo u preduzeće izuzetno između ljudske. Da, razumem ja, samo sad morao da krenem, stvarno. O, Jankoviću. Vruće. Reci, Mladenoviću, da sazivam inicijativni odbor sindikata zbog štrajka. Idi, popijemo pićance, jedno, a? Postoje osnovane indicije da direktor Šojić ima nameru da sklopi posao koji će preduzeće uvaliti u još težu materijalnu i finansijsku situaciju. U redu. Stavi i epilejdi. Šta je to? Jo Bože, mama, gde ti živiš? Aparat za brijanje nogu. U moje vreme žene nisu brijale noge, ali su sve bile udate. Udate i zapuštene. A vi više volite da nemate dlake, nego da imate muževe. E, pa druga su vremena, tetka. Ako je to taj vaš progres, ono ja vam otvoreno kažem. Ja sam i za dlake, i za muževe. Dobro, dobro, tetka, imamo posla, pusti sad to. Kakva posla? Pravimo spisak stvari koje ćemo da kupimo od Mitine povišice. Eto. Piši onda televizor, novi. Šta će nam novi televizor kad ovaj odlično radi? Znam, on ima grozan program. Konstatujem da je predlog kolege Pantića da se stupi u štrajk zbog navodnih mahinacija direktora Šojića neprihvaćen i odbijen kao neosnovan. Sastanak je završen. Hvala. Te zbog svega navedenog donosi sledeće. Velikim slovima rešenje. Dimitrije Pantić, mlađi referent iz drugog odeljenja, se suspenduje na 6 meseci zbog 2. Narušavanje između ljudskih odnosi u preduzetju. Kvarenje radne atmosfere među zaposleni, podsticanje na nedisciplinu i nerad, te zbog subverzije značajnog posla za preduzeće i povrh svega zbog fizički nasrtaj na rukovodeći organ od preduzeća. To jest direktora Srećka Šojića, lično. Tačka. Pa šta bi, kolega? Možda će da vam skinu ono.
Kevo, stereolinija je za sve nas, aj piradi samo za ine dlakave noge. Ma šta će nam stereolinija, ti kažem, kad ti nisi po cijel dan u kući? Ma nemoj. A i ovaj, namrgođeni, kad je tu samo spava. Pa neće možda Keva i tetka da slušaju MC Hammeru? Jo. Tišina, otac, samo što vam nije stigo. Neću da vas vidi tako pomanitale. Dosta je njemu briga na poslu, a vi bi malo mogli da dođete da mi pomognete. Ništa ne bi falilo ni ovom gospodinu da nešto pokuša da uradi u ovoj kući. Pa ti svinja! Ma stavi se! Ma dosta! Pa vidiš šta mi radi? Dosta! Ma ti si normalna kretena jedna! Svinja! Ćao, Čale! Ćao, Čale! Ja dobro! Evo meni mog višeg samostalnog. Hajde, daj torbu, sedi, sad će supica. Persida, kaži mi nešto. Kaži, sunce. Zašto jedino kod naše dece pubertet traje 20 i više godina? Dosta vas dvoje! U pravu si, Mito. Otkad je izmišljen taj pubertet, sva su deca pošizila. Kako si, Mito? Ja, odlično. U moje vreme nije bilo puberteta, pa su deca, brate, bilo normalno. A šta kažu u Kadrovskoj, šta ima novo? Još ništa. Malo sam porazgovarao sa direktorom. I? Šta kaže Diša? Pa više smo ostvarivali onako prisniji odnos. Jo, pa to je super, pa ima tu vidu za nešto krupno, a? Pa i meni se čini. Evo supica, ime sate. Šta je ovo? Ceptar posuđe. Mm-hmm. Vidim da je posuđe, otkuda ti pare? Tetkin poklon. Htela sam da imate nešto pristojno i trajno u kući. Tatice, da ti kažem, Epilady može u 3 rate, proverila sam. Al proverila sam. Šta ti treba? Ide malo da se odmara. Kevo, pusti ga na miru. Pa najbolje je da je sam. Nije lako preko noći promeniti život posle 35 godina rada. Pametno, moje čedo. Šta je pokojnika, a nigde radni mesto. Dobro jutro, kolega. Dobro jutro. Jeste li za jednu partiju, kolega? Nešto vas nisam viđao ovde. Jeste li vi skorašnji? Molim? Izgledate mlado. Mora da je invalidska. Ma ne. Jeste li za crne ili bele? Nisam ja u penziji. Da nije otkaz. Dešava se tu i današnje vreme. Ma kakav otkaz, čoveče? Imam pauzu za doručak, pa sam izašao na svež vazduh. Izvinite, žurim. Čeka me brdo poslova. A mogli smo jednu brzo potezu, kolega. Žao mi je, ne igram šah. Šteta što ne igrate šah. Život bez šaha je bez veze. Objasnim.
Tu sam, nemojte da spuštat. Nije tu. Dobro, što ste spustili slušalice? Zato što je ovo privatni telefon, a ne javna govornica. A mogu valjda povremeno da se poslužim vašim privatnim telefonom? Povremeno možete. A što mi niste dali vezu? E pa danas ne možete. Pa kakva ste to žena? Gori ste od vaše sestre 100 puta. Kakva sam, takva sam, ali imam telefon. Sido, nego kasno. Zašto kasno? Za sve. Šta se desilo? Čorba! Sido, kipi si čorba. A što ne skinete? Ako da ispečem prste. Otko ti, mi? Eto. Još klizno rano vreme. Isklizno, tetka. Isklizno! Jao, i ništa nije u stanju da pomogne, a stalno se mota oko mene. Sad ću ja malo da ti se motam. Šta se desilo? Dalje mogu sam. Pazi bre malo! Nisam ja taj lavor stavila tu da svi stajete u njega. Izvinite, star majko, žao mi. Star majko, žali se ti onome ko je tuko, znaš? A moj telefon da ne diraš više. Pa izvinite, gospođo, morao bi da obavim taj telefonski, samo jedan, molim. Nemoj da me uznemiravaš. Pa platit ću koliko tražite. Klanjaj se od vrata, zvaću miliciju. Puma. I tako, pošto nisu hteli da štrajkuju, ja dobijem suspenziju. Joj, Bogu mali! Nemojte, gospođo, proći će, nije mi ništa. Ma, ko tebi šta kaže? Rambo! Šećeru! Ma šta se desilo, Rambo? Ma ništa, mala povreda na poslu. Klanjajte mi se s očiju! Imate vašu sobu pa se tamo prenemažite! Hoćemo, gospođo, ali zamolite star majku da mi da telefon. Moram hitno da se javim šefu. Molim vas. Daću ti telefon. Ako mi obećaš da te moje oči neće videti bar 2 sata. Daj vam svoju časnu reč. A dobro. A ne znam, doći ću. Sačekaj. Kaži. E, javit ću se jutra. Ne, sačekaj malo. Kažem, javit ću se sutra. Sačekaj malo. Javit ću se sutra. E, dobro, javit ću se poslije. Kaži. Rambo, ma šta pričaš, jadan? Šta su ti polomili? Slušaj me, Rambo. Rambo, kad ja pričam, ti ćutiš. Slušaj. To što su ti oni polomili, to je ništa. Ništa prema onome što ću ti ja polomiti obrazami. Jao što mrzim kad se ovako ljuti. Čuješ što ti govorim? Ako mi odmah ne nađeš nekog da pođe u onu kuću na dedinje, znaš li, Bolan, da sam potpuno desetkovan? Sad si našao da me zajebam. Pa nemam nikoga. Šta kažeš, šta kažeš? Kaže da sam banda i da sam golo govno. Pa slušaj, pošalji mi odmah nekog kad ti govorim. Razumem ja, šef, ali razumite vi mene, pa nemam nikoga. Ne sekiraj se, Mito. Dobar čovjek uvek nađe posao. Izvolite, gospođo, i mnogo vam hvala. Ne treba. Tetka, vrati pare. Neću. Kad ume da priča na našem telefonu, nek plati. Mm.
Šta je ovo? Akontacija. Kakva akontacija? Pa za jedan mali poslić koji biste mogli da uradite za mene. Pristaje. A kakav poslić? Šef hoće da me ubije. Pa mene je moj već ubio, pa ništa živim. Ozbiljno vam kažem, ima odvratnog šefa, taj u stanju da gubi. Komšija, shvatite me. Ajde, govori, šta hoćeš? Ali to je posao 2 sata. Ma ni 2 minuta. Šta je bilo? Nude tvom ludom mužu posao 2 sata, on neće. Ja, šta treba da radim? Da špioniram! Ma kakvo špioniranje? Ajte, molim vas. Ma da, to je ugledna agencija koja se bavi samo suptilnim slučajima. Ovo je već dao akontaciju. Koliko? Zaboravili se. Tetka, vrati pare. I nek se nosi on i njegova suptilna agencija. Malo mi je moji muka, šta treba da me unakaze kod njega? Ma neće, uveravam vas. Pa gledaj, čoveče, na šta ličiš. Ma, to je zbog paradajza. Kakvog paradajza? Koliko će dobiti? 10.000. Plus ono što smo već dali. Lrši sam posao. Drugo, privatni detektiv mora da bude neupadljiv. To kako ti izgledaš, to je katastrofa. Izvini što to pišeš. A to što govorite? Treće, privatni detektiv ne smije da posjede nikakve pisane tragove koji bi mogli da ga kompromituju. Momire, slušaj, šaljem ti jednog novog da ga obučiš i pripremiš za prvu fazu slučaja Amerikanac. Sve što treba, privatni detektiv nosi gdje? U džepu. Ođe, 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 čorče, uđe, nabavi u kravatu. Ba, od mlađeg sina. Skidaj. Četvrto, mlađi privatni detektiv. Molim vas, jel bi mogli bez ono, mlađi, malo sam alergičan na to. Peto, privatni detektiv ne smije na posao sa sobom da nosi nikakve lične frustracije i komplekse. Skidaj to sa sebe! Skidaj se! Ma skidaj sve, čorče, skidaj sve! Šesto, mlađi privatni detektiv je koncentrisan i sluša naređenja svog pretpostavljenog. Što me gledaš, jedan, skidaj se! A je li pantalon? Sedmo, mlađi privatni detektiv ne postavlja pitanja svom pretpostavljenom, nego izvršava naređenja. I to mi je jasno isto kao kod mene u preduzeću. Jač! Ko je? Rapajiću, kaži! Kako bolam da te uhapse! Rapajiću! Skidaj se, bre, ne ti, Rapajiću, Rapajiću! Ti sjedi, sjedi gdje si, dok ja ne dođu, skidaj se! Rapajiću! Slušaj, drži se dostojanstveno, skidaj se! Pa skidaj. Drži se dostojanstveno ko čovjek, ne ko govno! Šta je bilo? Predomislio sam se. Sve je to u redu, ne kažem. I para je dobra i sve ja to cenim. Ali, nisam ja, brate, za ovaj posao. A što te to spopade odjednom? Ako sam 35 godina bio mlađi referent u komercijali, neka to i ostanem. Bolje mi je sa Šojićem nego da me pod stare dane hapse i bacaju prdekanu kao špijuna. A kako si me sad razočarao! Ama šta vas je snašlo, predomislio sam se i gotovo. Ma šta je gotovo, kako možeš da se predomisliš, pa šta si ti, jesi ti čovjek ili baba koja se predomišlja? Ja kažem onome Rambu, onome konju, pošalji mi čovjeka, on mi poslao babu koja se predomišlja. Molim vas da ne vređate. A šta treba da radim da ti izljubim u oba obraza, što me zajeba ovako ko brava? A dobro, ja nisam hteo. Nijesi htio, a uzeo mi ovoliko dragocenog vremena i načinio me da tu uvedem u najtananije tajne ovoga posla. I sad kad predomislio sam, pa ne može tako. Pogan si ti, pogan velika, pa taki su ti i djedovi bili. Ne dirajte mi dedove. A što ako su oni bili časni i pošteni, što ih onda obruka kukala i majka? Moji dedovi nisu bili špijuni. Osmo, Pantiću, osmo, svi smo mi špijuni. To ćete vi da izvinete, ja nikada nisam bio. Pantiću, jesi li nekad oslušno šta ti se kolege u preduzeću domunđavaju? To je drugo. Ma jesi li nijesi? Pa jesam. A jesi li kad provirio kroz špijunku da vidiš koji se od komšija vraća kasno kući? Jesam, ali... Pa nema ali, Pantiću, nema ali. Znaš ti šta je mene govorio moj pokojni šef?
Moj veliki pokojni šef, vječita mu slava bila. Znaš šta mi je govorio moj dobri Miljo? Ne znam. Ne znaš. Govorio mi je moj dobri Blažo. Svi smo mi špijuni. Samo je pitanje ko za koga radi. A naša agencija radi za takve građane kao što smo ti i ja. Poštene ljude, jeli? Evo, ovi tvoj slučaj. Čovjek, penzioner sa Dedinja, dobio komšiju nekog povratnika iz Amerike i lijepo ovaj kupio kuću pored njega. Sad ovaj čovjek hoće da zna komu je komšija. Okle mu pare da kupi kuću. Na spomenicu je nije dobio. Prema tome, on dođe ovdje i lijepo zatraži od nas pomoć, jer ne može prići njemu i pitati ga: izvinite, molim vas, da vi nijeste slučajno strani špijun, da vi ne radite na podrivanju našeg sistema, jel tako da ne može? Ne može. Eto, vidiš, znači dođe kod nas i lijepo zatraži pomoć, jer ne može da ide u policiju zbog toga. Policija ima preča posla, zato on dođe ovdje i fino kaže: takva i takva stvar, hoću to i to. I šta bi ja trebalo da radim? E pa, ovako, prvo da se skineš. Zar opet? Da se skineš, pa lijepo u laboratoriju kod Momira. Kakva sad laboratorija? Ma on će sve da ti objasni. Ma ne dolazi u obzir. Još mi samo to fali. Da vam pišam u flašicu i da mi krvadite. Ma smiri se, baba, nećeš ti bolam niđe da pišaš kakva krv. Mi laboratorijom zovemo odljenje za obradu podataka. Tamo gdje se detektivi spremaju na zadatak, razumiješ? Tišica! Idemo. I sunce ti ovdje ko doktora Mabuza. Lično, kjer. Nije Mabuza, bato, nego doktor Momir. A hoću li ja još dugo ovako da šetam u gaćama? Ja sam stariji detektiv za obuku, a šta si ti? Mlađi detektiv pripravnik. Vrlo dobro. Zato ti kao mlađi čutiš i slušaš šta ja kao stariji pričam. Ti stari, i bre, otac mogu da ti budem. To možda u životu. Ovdje si ti beba, ćale, i to glupa beba, a ja tata. Oblači to što me gledaš. Tvoj zadatak je da pripremiš teren za rad viših detektiva. A to znači, uđeš u stan... Kako uđem u stan? Kako uđeš u stan? Pa kroz vrata, kako? Samo pitam, bre. Nemaš šta da pitaš, nego da slušaš. Zazvoniš na vrata. Dobar dan, dobar dan. Ja sam iz pošte. Vršimo kontrolu linija. Morao bih da pogledam sve električne vodove u stanu. Onda lepo zađeš od sobe do sobe, od ćoška do ćoška i sve pogledaš i pamtiš. Koliko televizora, koliko telefona, koliko priključaka, koliko hi-fi uređaja, lampi, lustera... Ko će to sve da upamti? Ko će da upamti? Ti? Pa znam, ali to mi je prvi put. Dokle ću ja da se bakćem sa ovim debilitantima? Sve to lepo popamtiš i tek kad napustiš objekat, zapamti, tek kad napustiš objekat i kad si na bezbednom mestu. Mestu? Napraviš spisak. Stanara? Kakvih stanara? Kakvih stanara? Nacrtaš plan i na njemu obeležiš sve uređaje. To se zove pripravnički izveštaj i on izgleda ovako. Je li jasno? Pa nije, pa daj da vidim. Nema vremena. Ko si ti? Molim? Ko si? A, Dimitrije Pantić. Greška. Velislav Glavaš. Odlično. Šta si ti? Velislav Glavaš. Šta si ti, Velislave Glavaš? A, mlađi detektiv pripravnik. Šta si ti, Velislave Glavaš? Poštar. Odlično, brzo kapiraš. Evo ti adresa, torba, furaj i u 4 sata da te vidim ovdje. Kolega! Šta radiš ti u ovom kraju? Vanredna intervencija. Kako bre, to prvi put čujem. Tebe šalju vam moj kraj. Što si bre ti neki čudan čovjek? Valjda oni iz uprave znaju šta rade. Znaju do mojega. Ili jesi čuo za Brkića? Kog Brkića? Ono bre iz četvrtog. Znaš šta mu se desilo, onomad? Ma pusti me, čoveče, bre, da radim svoj posao, žurim. Puh, bre.
Izvolite. Ja sam Belislav Glavaš, mlađi privatni poštar. Molim? Samo poštar. To vidim. Ja, znate, treba da, mislim, kod vas da... Pregledate liniju? Otkud znate? A šta bi vi drugo mogli da radite? Tačno. Što vi imate dobru moć zaključivanja. Izvolite. Hvala. Samo molim vas požurite, jer gospodin treba uskoro da dođe sa još nekom gospodom zbog važnih poslovnih razgovora. Nema problema, sad ću ja. Dobro, ovo je telefon. Da, to je telefon. Dobro. Dobro, to smo već videli, jedan telefon. A imate li lustere? Lustere? Lustere, rekli su mi da obavezno pregledam lustere. Naši stručnjaci su ustanovili da smetnje na vezama često dolaze ako je luster blizu telefona. Imamo lustere. Nekoliko. Oni bežični su mnogo praktični. A lustari? Ma ne, mislim telefoni. A da. Izvolite. Hvala. I sunce ti šta ga lampi. I lampe vas interesuju? Mene lampe? Uopšte me ne interesuju. Sigurno imate jedno 5-6 komada? 8. U ovoj sobi. Imate još? U svakoj sobi. Jedan telefon, 8 lampi. A zar nećete da pogledate luster? Da, luster, a gde? Na plafonu. A, stvarno, vidi luster. Pa da, luster je kačao plafone. Da, to je vrlo interesantno. Baš lep luster. I to je sve? Pa nama stručnjacima dovoljan je jedan pogled, mada mislim da... Ovaj luster neće škoditi onom telefonu. A morali bi da pogledamo i ostale prostorije. Izvolite. Hvala. Koliko ima još? Telefone? Ma ne, prostorija. 12. Hvala i doviđenja. Doviđenje, gospodine. Jedan telefon, 24 lampe, 6 lustera, 2 televizora i jedan miks. Da li treba miksa? Treba ovaj. Jedan miksa. Dvadeset četiri lampe. Lampe, 6 lustera, 5 televizora, toga jedan stereo, jedan mikser. Da li treba mikser?
Dobro, da čujem u čemu je problem. U gvožđu. Kakvom gvožđu? Šojićom. Ma nije to moje gvožđe, Đole. To je gvožđe od preduzeća. Pa kakve veze ima gvožđe tvog preduzeća sa gospodinom Trpkovićem? Pa ima, Đole. Kako ima? Pa neće da kupi. Ama šta će mi toliko gvožđe? Eto, vidiš, Đole, da nije problem s mene, nego s njega. Ali molim vas, ja ne mogu ovako da razgovaram sa vama. Vratite mi moj novac i smatrajte... Polako, polako, sve ćemo srediti. Šta ti u stvari hoćeš? Hoću nešto za varenje, Đole, Gorušica me ubi, Đole. Kad smo se ti i ja dogovarali o ovom poslu, nisi spominjao nikakvo gvožđe. I zove me Horići, Đole. Evo, 10.000 ste mi dali, 10.000 vam vraćam. Što se mene tiče, posao je okončan. Vrati čoveku pare pa da se razilazimo. Mm. Ne mogu, Đole. Kako ne možeš? Pa ne mogu, Đole. Pa kad se jednom sa mnom dogovoriš, to je sređeno. Gospodine Đorđ, možda bi ipak mogli da se dogovorimo. Ako je Đole za, ja sam za. Da čujem. Gospodine Šojiću, koliko bi vi još tražili, osim onih 50.000 koje sam vam dao? 50! Vi, gospodine Trpkoviću, toliko mrzite to moje gvožđe. Uzmite, na primjer, ovu kvaku. To je gvožđe. Žuto, ali gvožđe. Ne mogu da razumem da si ti u stanju da upropastiš ovako veliki posao i otiraš gospodina Trpkovića zbog nekog usranog gvožđa. Znaš li ti šta govoriš i šta se dovodiš u pitanje? Dobro, kvaka možda nije od gvožđe. A ograda? Ja ne govorim ni o bravama, ni o ogradama, ja govorim o kupovini preduzeća. Rekli smo, dovedeš preduzeće u tešku finansijsku situaciju. Ne plaćaš službenicima plate. Zadužiš se u tripičke matrizme, tako rekli? Jeste, Đole. A onda nastupamo gospodin Trpković i ja. Obavimo neke poslove oko kupoprodaje neke robe, a onda se pojavimo kao holding kompanija koja hoće da kupi tvoje preduzeće. Jesmo tako lepo rekli? Jesmo se tako lepo dogovorili? Jesmo, Đole. A? Iskrslo gvožđe, Đole. Šta je iskrslo gvožđe? Palo s Marsa. Ma nije s Marsa. Ima ovde kod nas gvožđe. Zašto si ga kupovao? Morao sam, Đole. Da bi neku proviziju sebi strpao u džep? Ma nije, Đole. To više kao... društveno-politički rad, Đole. Ja ne razumem zašto mi ne možemo da nastavimo sa našim planom zbog tog gvožđa. Ja ne razumem. Ma, ljudi, vi možete da razumete i da ne razumete. Ja to gvožđe moram da prodam, Đole. Zašto moraš da prodaš? Moram, Đole, hoću da odem u ćorku. Milorade, javi se. Što
kučnja to sa sobom jade ne bio. Maler. Pa ćete toliki maler, snađete se tako na gardi. Reći ti, Pantiću, izvještaj je dobar. Hvala. A mogu li sada dobijem honorar i odijelo pa da idem kući? Pare ćeš dobiti. Odijelo, bogo mi nećeš. Pa kako ovako da idem? Ne znam, kako te volje. Mene dostavljaš te krpetine, ne treba mi časti mi. Pa dobro, mogu ja ovo da ponesem, da sredim pa da vratim. Možeš, ali na sebe. Možeš da biraš. Ili ćeš da kupiš novu uniformu, ili ćeš da vratiš odijelo, ali sve to lijepo da ispeglaš, opereš i očistiš. Biće od tebe nešto. To je junačina. Hvala, šefe. Ništa, hvala vas, jutro u 7 da se mi ođe. Sutra u 7 imam razgovor sa svojim šefom. Neki pocepan poštar stol. Čekaj. Šta hoćeš, bre, budalo? Tata! Ljudi, stigo Vita! Stigo! Ja! Sačuvaj, Bože. Šta je bilo? Mož ti je da je mi tus pošandrcao. Znam. Šta ima drugo novo? To da se sad tebe ogledalo! Nas otpuštaš. Suspenduješ i proglašavaš za tehnološki višak. A ti, đubre jedno, našu krv, znoj i suze pretvaraš u devize, pa trpaš sebi u džep. Dovesi nas do prosječkog štapa, sad hoćeš u bescenje da nas prodaš, pa opet te pare sebi u džep. No sad si bio direktor, a sad hoćeš i gazda da budeš. To je za tebe reforma, to je za tebe reorganizacija. Kome ti to pričaš? A sigurno ne pričam sebi. Dođi da popijemo kafu. A kako kafa? Sad, kad sam ga konačno uhvatio, neću ga ispuštati do sudnjega dana. Dušu ću na pamuk da mu vadim. Sve sam video i čuo. Sve znam. Šojću. Ali imaš ti dokaze za to? Ja sam dokaz. Ti si budala, Pantić. A dokaz je crno na belo. Papirić. I pa vidjet ćemo. Pantićo. Ja ću da vidim na radnički savjet tamo u vezi ona suspenzija da to, a? Pantićo. Shvatio sam da si ti dobar i savjestan službenik. I da je to bila greška to što si ti bio neraspoređen. S ti tvoji kvaliteti ti može daš veliki doprinos u razvoj od preduzeće. I ja te kao rukovodeći organ vraćam na tvoje staro mesto. I si srećan sad? Sređeno? Kad bi se zajebavali, Šojić. Pantiću. Čekaj, zatvori vrata. Ulazi vrućina.
se sun izverio tako. Ko ti rastu kutnjaci, ja? Sedi malo da razgovaramo ko ljudi. Sedi malo. Šta hoćeš, Pantiću? Samo ono što mi pripada. Unapređenje. A jesam ja tebi pričao nekad, Pantiću, moj san? Kakav san? Od uvek sam sanjao, Pantiću, da budem kapetan od belu lađu. I? Ti će da dobiješ unapređenje. Čim ja postanem kapetan od belu lađu. Više besna, si bi hteli ako može, izvan sebe, izvan kože. O Bože, Bože, kako istresne kože, kako da svoje duše, da stežu nas i guže. O Bože, glava ko zvona zvoni, šavovi pucanju skloni, pucaju ko baloni. Već je kasno.